gosti širom sveta, dobroveče. Šta vam poručujemo u novoj godini? Srećna nova godina! Tako je! Da ste živi, zdravi, srećni i veseli. A mi krećemo našu emisiju Nikad nije kasno. I da vidimo ko je otvara. Bila sam ružna kad sam se rodila kao beba. I mama kaže, kako ovo dete rodih ovako ružno? Dobro večer. Pozdravljam sve. Pozdravljam moj jug, deo Makedonije gde sam rasla. Pozdravljam Šumadiju, odakle mi je majka, i sve moju rodbinu koja je plovala ovde. Jako sam sretna što sam sa vama, mada nisam htela stvarno, ali ima tu ko je kriv, moja Gordana. Pre dve godine me je terala da dođem ovde, a ja kažem, pa ja još nisam sazrela, još sam mlada. Pevala sam o Nazisu i Marije Kalesu u Parisu. Posle me je uhvatila trema, počela sam društiv, ja pevala Mariji Kalas koju obožavam kao pevača. Onda, tu su prolazili velike imena. Tu je bila Ursula Anders, Brigitte Bardot, Alain Delon, Viki Muscuriu, Nana Muscuri. Pomenuli ste pozorište. Pa, pozorište. U Skoplju sam pevala Koštanu 200 puta. A onda je... Volim da pletem na mašini, volim da stvaram, da kreiram. Ja sam pravila modne revije. I od mojih tih svih stvari koje sam napravila. Tako da ima momenta kada mene te godine uhvate, ali ja onda sama sebe kažem stop. Išao da mene dalje. Ah, oči čornije, jesli ve na ve, majo. Hvala! Dobro večer svima! Sretna vam nova godina! Pozdravljam sve koji gledaju ovu emisiju po celom svetu. Pozdravljam vas i nosim tople pozdrave sa mog prekrasnog Dojranskog jezera. I pozivam vas sve da dođete na leto kod nas. A draga Dobrila, moramo da vas odpozdravimo. Molim vas, idemo svi zajedno. Dobi mi te volimo, dobi mi te volimo, dobi mi te volimo, dobi mi te volimo. Bravo, Dojran! I ja vas volim. Joj, Dobrila draga, ja bih hteo da vas pitam, kakvi su vaši utisci posle one prve emisije? Pa, da vam kažem, ja sam zbunjena. Ja sam zbunjena jer nisam očekivala toliki odjek ove emisije i nisam očekivala preko Facebooka, ja ne mogu da stignem, ako mi verujete, da odpozdravim sve koji mene pozdravljaju i čestitaju. Ja sam već dobila 3 ponude za brak. Jedan general iz Afganistana, Amerikanac, kaže, imat ćemo puno dece. A ja sam mu samo odgovorila, znate šta, otvorite YouTube, pogledajte, nikad nije kasno, pa će vam sve biti jasno.
Niko ne veruje, stvarno niko ne veruje da ja nosim 90 godina na sebi, ali ne verujem ni ja jer ih ja ne osjećam. Ja sve mislim da sam sve sa vama kao vaša generacija i tako se ponosom, tako se osjećam. A imam prekrasne, evo šalje mi poljubac moja Tanja koja je u podršci, ona me najbolje zna. Pa onda, dakle, moj Tiho, koji je došao iz Dojrana, specijalno. Tihomir Rulević, molim vas, aplauz. Koji ima 180 ležaja za sve vas u Dojranu. I to su moji dragi, mili gosti. Pozdravljam i Oliveru, koja se prihvatila da bude sa mnom. Olivera Stankovska. Da otpevamo jednu makedonsku pesmu. Prijateljica i kantautor, je li tako? Da, ona je i kantautor. I ova mlada, lepa devojčica Irina Kontić. Molim, jedan aplauz. Evo, mi smo izleteli iz našeg protokola i nema veze. Irina je prvi put upoznala Dobrilu danas, ali je gledala prvu emisiju, pošto su oni svakako prijatelji zajednički, ona je izrazila želju da Dobrili donese jedan buket cveća. Dušo, slobodno, idi i poljubi gospođu Dobrilu. I evo, ovo je zaista... Odnesi ovo cveće tamo, pa hoćeš da pozdraviš? Kaži koga hoćeš. Želim da kažem da jako volim Milicu i Tijanu. Bravo, Irina. Evo, dragi naši prijatelji, prva, da kažem, emisija ove godine nikad nije kasno, 1. januar, juče smo se onako svi malo... raspoložili, opustili. Ali pazite, ja mislim da je ovo prava novogodišnja noć. I, draga Dobrila, meni je čast što ste vi večeras ovde sa nama ponovo. Evo, ja vas prepustam žiriju, molim jedan aplauz za gospođu Dobrilu, molim vas. Dobrila Ivanovska, 90 leta. Dobroveče, Dobrila. Dobroveče. Kako ste? Izvanredno. Pa to se vidi po vama. Ja moram da vam kažem da sam se jako obradovala kad sam videla da ste vi večeras sa nama. Znate da ste me rasplakali prošli put. Da. Vi ste meni fenomenalni i ne možete da zamislite koliko me ljudi pitalo za vas. Kakav ste utisak ostavili na narod, kako ste otpevali onu pesmu. I vi zaista sa 90 godina svaka čast. Ja ne verujem u to. Ja ne verujem u tih 90 godina, ali to su samo brojke. 28. sam rođena, pa sad vi vidite. Moj sin ima 67. Ali vi se osjećate kao da imate 28 godina. Tačno. Pa zato je to tako. Zato je tu ta energija. Da, da, da. Zato me... Hvala vam što postojite, gospođo Dobrila, i što ste na ovoj sceni danas sa nama i što ovu 2018. počinjemo baš sa vama. Meni je drago da ja mogu da budem primer kako treba da živite i da doživite, da ne osjetite kako vas godine. Bravo, i da budete puni života, da. Između ostalog. Yes. Pevat ćete nam, jel mogu da pitam nešto vezano za ovu pesmu koju je otpevala Edith Piaf? Da. Koja se zove Ne želim ni za čim. Da. Non regrette rien. Da. Jel vi žalite za nečim? Ne. Naravno. To nije uopšte. Pa naravno, prirodno. Sviđa mi se odgovor, kategorički. Ne. Želim vam svako dobro, Mare. A sada moj dojranski komarac. Dojranski komarac. Tako sam je nazvala prošli put. Lagano, da. Šta ste samo u horoskopu? Pretpostavljam da to interesuje naše gledat. Po horoskopu? 1. februar. Vodolija. Ja sam treći! Ja! Slavit ćemo zajedno. Evo, Tatjana je prvi isto. Slavit ćemo zajedno moj 90. Braži. Ja ću da dočekam. Naravno. Naravno, Dobrila. S obzirom da sam ja rođen 6. februara, ja ću posebno uživati u ovoj pesmi. Molim orkestar, gospođa Dobrila. Pa volim vas. Jel mogu ja da se prijavim kao četvrti mladoženja, molim vas? Može. E da znaš, ti ćeš uspeti. Ajmo! Dragi naši gledalci, uživajte u ovoj lepoj noći, u ovoj plemenitosti koju vidite na bini. Ne znam šta da vam dalje kažem, ja sam zbunjen. Ajmo orkestar, ajmo muzika. Ajmo.
venir. J'ai Alim et le feu, mes chagrins, mes plaisirs. Je n'ai pas besoin de balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour toujours. Je repars à zéro. Ma ne dobro. Šta je bilo? Pita me Dobrila je li dobro? Ma ne dobro. Molim! Savršeno! Milice, ne plačeš više. Ja, kako da vam kažem, znate kad nekog dovedete u ono stanje bez teksta. Je li tako? E, ja sam sad ta. Bukvalno, ja gledam u Tijanu, Tijana ne veruje, ja već znam kako vi pevate jer sam bila u žiriju prošli put i ja sam se reme... Ja sam konsternirana. Svaka čast. Znači, ne da je bilo dobro, nego fenomenalno. Ali upravo, Dobrila, oprostite, upravo to što ste pitali da li je bilo dobro, to govori o vašem duhu. Čovek koji se ne pita da li je bilo dobro, nema napretka i upravo ne stigne tamo dokle ste vi stigli. Nikada, nema šta. Tako je, tako je. Ja nemam ništa drugo da dodadam, osvem da vi kažem što sam srećna što živim vo vaše to doba. Što ste naš sovremenik. Bravo, mnogo se radovam. I ja ušte poveke. Mnogo mi blagodaram. Ke pogrešiš ako ne dojdeš kaj mene vo Dojran. Obavezno dojdem u Dojran. To važi za site vas. To više se dogovorihme. Važi, dobro je. Hvala mnogo. Milo mi. Joj, draga Dobrila. Prvo, hvala vam na pozivu. Ja ću doći sigurno, a u tome će vam, evo, dok ste sad ovo rekli, vaš prijatelj Tihomir kaže, Žiko, ja imam dole apartmane koji se zovu Dandar, je li tako? Dandar. Dandar. Koliko ima leževa? 180 sam. A, evo. Svi zajedno se okupimo. I kaže, naš... Puta dva, to je 360. Kaže, prijatelj Tihomir, Žiko, puno mi je srce i evo ja se pridružujem pozivu. Kogod bude išao negde možda na put u Grčku, koji je već, o neko od nas koji je ovde u studiju, neka se javi. Ali gratis. I gratis, naravno. Na piće i na klopicu, a može i da prenoći. Neverovatna stvar. Pa nova godina je. Pa nova godina, šta da radim? Međutim, ovde pored mene gospođa Olivera Stankovska, koja je kantautor, Dobriline prijateljica. Odlično. I ona će večeras zajedno sa Dobrilom, pošto vi znate da u ovom drugom krugu imamo običaj da prijatelji i porodica pevaju zajedno s našim kandidatima. Dakle, dragi naši prijatelji, naša Dobrila je i dalje na ovoj sceni. Ovo sunce i dalje sije na sceni, a pridružit će se gospođa Olivera. Izvolite, molim vas. Izvolite, Olivera. A mi ćemo čuti jednu lepu makedonsku pesmu. M mi je milo, M mi je drago. Što mi je milo, M? Što mi je milo i što mi je drago, draga Dobrila, što ste večera s nama. Ajmo. Bravo, izvolite. Hvala puno. Muzika.
Hvala, blagodaram. Draga Dobrila. Jao. Evo i od mene. Jedan lepog izveća. Joj, dragi, neće biti, dajte mi ruku, molim vas. Opa. Tako je, aplauz za našu Dobrilu Ivanovsku. I pre nego što vidimo drugog kandidata, da vas podsjetim ko su naši prijatelji. To je Vitalisove Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji emisije Kurkuma Zglob Fit, tablete koje pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima i zglobovima. Poboljšate pokretljivost jer imaju antizapaljinski efekat. Kurkuma plus Zglob Fit, da zglobovi rade kao podmazani. Net TV plus televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale. I Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate, bez ugovorne obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. A ono što mi sa nestrpljenjem čekamo je naš drugi kandidat. Da vidimo ko je. Prvi zanat koji sam radio još kao dete, to mi je, pošto potičem iz zanatske porodice, i prvo što sam radio, to je bio potkivački zanat. Imao sam razne životne navike, ali i radio sam svašta, već ste čuli na profilu. Sada živim, recimo, srećno. Ja sam se razboleo i to nije bolest obično, nego nebitno, najgora. I, tako reći, opustio sam se. Ja sam mislio da neću da živim. Pošto obično takva bolest završava priču za kratko. Ti si posle te bolesti, to je bilo pre koliko? 5-6 godina? Sada je 6. godina. 6. godina? Da. Ti si okrenuo sat unazad i onda se sad pomlađuješ, ili tako? Nešto se pobrkalo kod mene. A, neka, dobro, ali vidiš da je krenulo na dobro. Ja sam uradio pesmu i sve što sam stekao potrošit će neko. Ona je postala hit još u vreme kad sam ja snimio za lokalnu televiziju. Neki novogodišnji program bio. I tako ta pesma otišla je u druge ruke. Čuj o mene, bilo mene, aj srećo moja. Ženiću se s drugom. Sada živim na ler. Uopšte se ne opterećem više. Ne moram da rešavam velike probleme, pošto sad je druga priča. Ja sam Mile Kostadinović, živim u Zaječaru. Rođen sam 6. februara. Je moguće! Pa koliko vodolija na jedno mesto. Čudo. Neverovatno. Strašno. To dovoljno govori. Dobrodošli, Mile. Bolje vas našao. Srećna vam nova godina. Hvala. Ja isto želim svim gledalcima širom sveta sve najbolje i puno zdravlja u ovoj novoj 2018. godini. I ja vama isto to želim. Puta pet. Mile, kakvi su utisci posle prve emisije, posle prvog kruga? Pa posle prvog kruga bilo zanimljivo. Kad god odem u grad, ne mogu da se vratim duo. Jel da? Obično tako imam. Ma, našao sam rešenje. Išao sam u zadnje vreme biciklom i onda me niko ne zaustavlja. Jel da? To je odlično za zdravlje. Bravo. A evo ja ću da preuzmem malo voditeljsku palicu. Želim da predstavim ovu muzičku porodicu Kostadinović. Na prvom mestu, draga gospođa
Zora, molim jedan aplauz, Zora Kostadinović, sin Ivan, mlađi sin i stari sin Peđa, je li tako? Ovoga puta nisam pogrešio. Dobrodošli u emisiju. Gospođa Zoro, prvo dobrodošli. Ja vidim tu harmoniku, da znate, naši dragi prijatelji, gospođa Zora svira harmoniku. Wow! Ivan, je li tako? Ivan svira i saksofon, i harmoniku, i peva, i tako dalje. A Peđa je pevač profesionalni i ovo je bio jedan porodični bend. Sve do onih pre nekoliko, 6-7 godina, Mile je imao... Šta beše, Mile, ono? Šta smo imali? Pa rak sam imao. Tako je. Evo ga, hvala Bogu, živi zdrav. 2018. godina, evo ja vam želim sreću novu godinu. Gospodin Zoro, da vas pitam, vi ste bili šef orkestra, je li tako? Tako je. Pa, a šta je onda bio Mile? Direktor. A Mile je bio direktor. Evo je, dobro. A šef je ispod direktora, jel? Tako je. Još jedna interesantna stvar. Znači, muzička porodica, vi kad ste imali taj slučaj, vaš, da kažem, porodični orkestar se na trenutak, neću reći raspao, nego jednostavno, prestali ste da radite zajedno. Da, tačno. Gospođa Zora se posvetila vama u pravom smislu, čak i harmoniku zapostavila. Ostavila 100%. Mislila sam da više nikada neću da sviram i ne bih. I onda se posvetila njemu, vratila ga u život... Evo, vidite ga sada. I evo... Kako je Mile kao dečko sad. Ovako je bilo, sad ću vam reći. Ja sam, Bog ga spasio, ja sam ga sačuvala, a vi napravili emisiju po njegovoj meri. Evo. Evo, dragi, i kao da ga je spasao baš za ovu priču. Pazite ovako. Kaže, pesma se zove Ja za Volek, je li tako? Devojka iz grada. Devojka iz grada. Dragi naši prijatelji, molim vas, sve ono što je sinoć ostalo, slobodno, izvadite iz frižidera, ponovo stavite na sto. Znači, mezence, pićence, pečenje, sve što ima, molim vas, ruska salata i ono sve, znate kako ide. Molim vas, izvezite odmah na sto, jer ovog trenutka naš dragi Mile nama peva Ja za Volek, devojku iz grada. Ja sam rođen, tako je, jo, Mile! Od sveću livada, čuvam stada, pokre reke gruže, al samo devojku iz grada sa usnama ko pupolja kruže, bele ruke, a prsti ko dirke, priča kumi najnežnije bajke, sa odustak iz grudi pastirke, sa rusu se boje stare majke, sa odustak iz grudi pastirke, sa rusu se boje stare majke. Te pitam, ali iskreno da mi kažeš, ko bolje peva, ti ili tata? Pa on prli, a? On prli. Sin sam plavi, šuma i livada, kao ih dobre, konje i volove,
zbog lepote. Devojke iz grada, zaboravi. I dolove zao sam je ulicama dugim i velo kod trava jesenja jedno dana spasih je sa drugim zagrljenu u senci kestenja zagrljenu u seci kestenja. Gospođa Zoro, kad ste se zaljubili u njega? Pevao je na svadbi kod mog brata i sve se desilo tada. Jeste ponosni? Jesam, kako da ne. Šta sad mogu, već bol svoj da patim, mladost moju da tužim za celo, morao sam. Kući da se vrati svome domu u rođeno selo i sad opet sloga vraca jaše i u krčmi krčmim svoja stada razbijam čaše i proklinjem devojku iz grada kitim svice i razbijam čaše i proklinjem devojku iz grada. Starca nema udarca. Ha, da, dragi Mile Kosadinović. 70 godina, dragi naši gledalci. Obratite pažnju. I evo, pričam sa suprugom Zorom. I kaže Zora da se zaljubilo vas kad ste svirali neko. Vi ste pevali u stvari neku svadbu, ili tako, kod vašeg... Kod mog brata, da. I na prvi pogled. Je. I na prvi pogled? Da. I znate što kaže gospođa Zora? Žiko, možeš ti da zamisliš kako je on izgledao sa 30 godina? Kaže, kakav je to momčine bio, ali evo ga i sada. Bravo još jednom za Mileta! Kaže, stare puške pale kad se ne nadaš. Tako je, majstore! I ovo reče supruga. Šta kaže žiri? Meni ovo bilo genijalno. Ja sam uživala i samim tim vam dajem ne jedan, nego 10-50 poena. Hvala, hvala puno. Divno. Ja sam inače... Nekada bio čuvena vašarska zvezda i po svadbama redko, sumnjam da je neko više pevao vašar od mene i svadbe. Svaka čast. Svaka čast. Mile, i mene ste zaista očarali, fenomenalni ste i sviđa mi se vaša energija. Ne znam što Mare ima još za doda. Predsjedniče, izvolite. Predsjedniče, izvolite. Meni se dopalo ovaj način na koji pevate ovu pesmu i prošli put je bilo isto sjajno, ali ovog puta mislim da je bilo još bolje za nijansu, što je više nego dovoljno da svi evo budemo zadovoljni i da razne slike ovde imamo dok slušamo pesmu koja je svima omiljena. Sad bi se manje suše usta, prošli put baš bilo
Vodu za Mileta, molim vas. Voda za Mileta, ali i podrška za Mileta. Pazite sad ovo. Ne znam da ste ukačili priču koja je bila u intervju. Te je neke davne godine, ne znam koja je to godina bila, gospodin Mila je zajedno sa svojom suprugom i sa svojim bendom dobio pesmu, snimio pesmu. Da, jesu. I sve što sam stekao, potrošit će neko. I oni su svirali tu pesmu i ona je postala hit. I nakon dve godine dođe Era Ojdenić i dogovori se s kompozitorom ili već šta, pošto je on već bio tako poznati pevač, ona prepeva tu pesmu i to postane pesma po kojoj naravno pamtimo i našeg dragog Eru Ojdenića. Međutim, došao je trenutak koji pokazuje da nikad nije kasno. Kako? Tako i da ima pravde. I da čujete, dragi naši prijatelji, kako bi ta pesma izgledala da je odmah otpeo naš dragi Mile, u stvari da čujete kako ta pesma treba da zvuči. Molim vas, porodica, izvolite, draga Zoro, vi ćete ovde vašu harmoniku, evo, ja ću vam pomoći malo, vaši sinovi, evo, molim vas, slobodno krenite prema bini, vidite, dragi prijatelji, šta se dešava u ovoj našoj lepoj emisiji. Molim jedan aplauz. Gospođa Zoro, evo, krenite ka bini. Slobodno, izvolite. Dođite, Zoro, da konačno i Sofra dobije žensku konkurenciju. Još jedna... Je možete, Zoro? Hoćete ja? Čekajte. Evo, pa naravno, pa samo. Pa naravno, tu smo. Evo. Vidite, još jedna. Tako je, bravo. Još jedna važna stvar. Gospođo Zoro, vi ste tad kad se... Okrenite se samo. Bravo. Evo, ja ću pričati do vas. Nema, pa nigde ne žurimo. Da. Na brzinu se samo moje vataju... Dragi naši prijatelji, ko žuri taj je nervozan, a od nervoznih ljudi beži i novac i žene, da znate samo. Tako je. Samo da vam kažem. Gospođo Zoro, rekli ste malo pre da ste harmoniku ostavili i da niste imali nameru nikad da svirate posle, jer se posvetili ste svom mužu i njegovom ozdravljenju. Kako se vi osjećate sad? Ne mogu stvarno da vam opišem prelepo ovaj studio, vaš žiri, a orkestru, ne znam da smislim neku reč koja je najbolja, nešto najlepše što se dogodilo ovoj našoj zemlji, ne samo u ovoj emisiji. Joj, Bože, oduševljava me, pazite, ja umirem. Za njim. Od sreće. Ima nešto što Zora nije rekla i to je propustila u vezi mene, a to je da sam se ja hranio i lečio njenim melimima koje je spravljala. Ja. Bravo. I dan danas jednim delom doručak i tako ide po nekom mom receptu. Bravo. Bravo. A rezultat vidite. A melem za dušu, melem za srce je naravno i ova emisija, a bit će i ova pesma konačno. A pesma je autobiografska. Ima ko da potrši. Izvolite, porodica Kosalinović za vas. Orkestar, idemo. I sve što sam stekao, potrošit će neko 100%. Pošteno, je li tako reci ženo? Počeli smo mi od nule, sa zida smo ove kule. Hej, ženo moja, hej. Tako je! A bogatstva nikad osta, od života malo osta. Da on sinovi ili snaje, to će neko da prodaje. Sve što sam stekao, potrošit će neko. I sve što sam stekao, potrošit će neko. Malo mlađi rade, pa će više i da cene. Šta
samogo ja sam steko, dosta im je to od mene, hej, ženo moja, hej. A bogatstva nikad dosta, od života malo osta, da li sinovi ili snaje, to će neko da prodaje. I sve što sam steko, potrošit će neko. I sve što sam stekao, potrošit će neko. I sve što sam stekao, potrošit će neko. I sve što sam stekao, potrošit će neko. Bravo! Bravo za Porodicu Konstantinović! Ma bravo! Ja vama želim, pošto sinovi zarađuju, da ovih petoro unučića što imate, oni potroše. Jel može tako? Ima nešto zanimljivo. A to je? Od tih petoro, svi su muzikalni. I sviraju po nešto. I sviraju. Najstarija unuka peva odlično ove stare koreanske pesme i izvorne naše srpske, kosovske i tako to. Bravo. Bravo, bravo. Šta to znači? Ni unučići neće da budu štetočine, znači to će biti neka treća generacija koja će da se pojavi kao štetočine i sve će da potroše. Ali nije kraj. Nije. Unuka druga svira fantastično violinu i ima apsolutni sluh. Bravo. Ja očekujem da... Prvo, nadam se da ćemo se vidjeti u trećem krugu. Ja da pričam tako dalje. Tako je. Da ostavimo nešto i za treći krug. Da. Unuk svira harmoniku, stari, a mlađi svira saksofon i klavir. Ma bravo! Gotovo, ja ceo orkestar! Ceo! Dana, ja mislim da je prigodno. Nadam se da ćemo se vidjeti još. Pa očekujem sledeći put da dovedete sve zdravlje. Unuke ovde, da ih vidimo. I da naglasimo da neće oni biti ti koji će sve to potrošiti, nego će biti možda nekad neko treći. Ajmo, aplauz za porodicu Konstantinović, bravo! Bravo! Hvala vam puno, izvolite! I sve što sam rekao, potrošit će neko, izvolite. A vam da mu je! Izvolite! Dragi moji, vi sad očekujete sledećeg takmičara, ali ja moram ti kažem, Žiko, ovo je 1. januar i ja mislim da niko od nas, bez obzira koliko goda ima godina, ne može da zamisli novu godinu bez njega. Deda Mraz! Tako je! Deda Mraz! Jeste! Sa staze, ne oklevaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Ho, ho, ho! Da li si nam donao poklone? Naravno! Mnogo smo bile dobre devojčice, Milica i Dragana i ja. Čuo sam, ho, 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 rekla sam i patuljci, pomoćnici. A Irva si? A gde su patuljci? Irva si svoj jarmare. Irva se sam ostavio gore u košutnjaku. Ho, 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 ne mogu u studio, ne dozvoljavaju. Dobro, daj nam poklone, super je to. Ho, ho, ho! Ja? Moraš da pređeš tamo. Dođite, pa da, moramo da dođemo. Dođite, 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 odmah ćemo za poklone, sve ćemo za poklone. A ću dobiti čokoladu. Dođite! Deda Mraze! Čekaj, čekaj! Čekaj, čekaj! Tijena, ima za polako. Svakoga. Ne. Polako. Šta je bre ovo? Jo, Deda Mraze, stvarno si bezobrazan. Zašto? Ne, ne, ne! Pervezli, Deda Mraze. Moj pomoćnik Vilenjak Pera. On je u stvari pervezli. U Milice lepe podvezice. Čekajte, morate mi pomoći da stavim ovo. Hoćete mi pomoći? Ne znam, pristoji li se Deda Mrazu tako ponaša. Može, evo, tijenećemo dalje. Može, Deda Mraze, slobodno se opusti. Dođe ovde. Ajde, čekajte, evo Deda Mraze, ja ću da budem stala. Ajde, Deda Mraze! Hvala. Opa, gledaj šta radi. Izvolite. I joo!
baš. Dobro. Gde ćeš lepši poklon od magične podvezice? Jel moram i ja da stavim? Naravno. Izvoli, sedi. O, voli. Bož. A Dragana? Ali da zamisliš želju. Ohoho. Blago tebi, Deda Mraze. Naš poklon je bolji. Čekaj, kakve vezi u podvezici i želje? Nemam pojma. Bravo, Deda Mraze! Dobro. A ja? Dobro, a čekaj, a Dragana? A ja? Ajde, ajde. Jel može Deda da sedne malo? Pa može. Može, sedi Deda. E pa Deda sedi ti, a sada Dragana tebi u krilu da staviš podvezicu. A što mi ti nisi sedala u krilu? Pa ja sam... Umro bi ako ti ja sedem. Deda Mraze, sad kaži dođi, Dragana. Deda Mraze, si ti urođena? Jesi bila ti dobra? Najbolja na svetu. Reče mi pomoćnik moj, moram i Dragani jedan poklon... A ne samo za nju, nego kaže za još nekog oficira. Ho, ho, ho. Da, da. Neka to ostane tajna. Da. Dok Dragana ne odluči da kaže nešto. Pa kako ću sad, Deda Mraze? Pa, podigni nogu. Dobro. Miki, opa, ajde, devojke. Pomozite, devojke. Pomozite, devojke. Pa još malo, nek se vidi raskoš, slobodno. Tako je. Aj, Bože. Ode Tijana, Deda Mraze. Ode Tijana. Ukrala ti je poklone. Deda Mrazice. Dobro, idem onda i ja. Evo, ja se javljam dobrovoljno, meni ne treba poklon. Ne treba nam ništa. Ne mogu da zamislim uopšte kako će da izgleda. Dragana! Ti si bio dobar, jel tako? Nisam. Nisam. E, lepo je to kad priznaš. Ko priznaje, ponovno se dade. Pa na mjestu je, Dragana, slobodno. Pa evo, evo je, evo je, evo. Pa ja, molim vas. To je, dragi prijatelji, evo, prvi dan u novoj godini. Ja objavljujem. Vidite ovu podvezicu. To je, pošto je Dragana znate da je ona neudata i mi očekujemo. I Deda Mraz je predvidio da će se udati. Ako slučajno niste čuli. Ove godine će se udati. A ovu podvezicu, Dragana, obećaj da će to prvu bračnu noć, lepo to naučeš. I onda kad dođe taj mladoženja, on to mora zubima lepo da skine i da slučaje. Tako, se slažemo, ovo si obećala. Obećala! Molim vas, pozivamo! Znači, mladoženja mora da ima zube, to je prva stvar. Ajmo! Prilog, sledeći kandidat, dragi naši prijatelji, srećna vam nova godina još jednom. Uživajte kao što i mi ovde uživamo. Hvala! Ajmo! Ja sam inače ženski frizer, to sam volala. Tetka mi je frizerka, pa sam ovaj... To je nešto sam htjela da završim. I onda sam odustala od klasične muzike i ostala sam u ovim vodama. Vi ste dugo u muzici, ili tako? Tu nema nekih velikih tajni za vas, ili tako? Yes, jako dugo. Ja čak i znam, poznat mi je taj vaš nadimak ili već kako umetničko ime, Tanja T. To je bilo i nekih izdanja, ili tako, u to vreme? Jeste, 2000. godina. Pa dobro, ja sam imala kao i svaku žensku momente kad sam ljubomorana. S obzirom da je on bio i pevač, on je svirač, svira bas gitaru, ali je jedno vreme radio i samo kao pevač i tako. Dešavalo se, ne znam, poruke stižu, 2 ujutru, 3 ujutru. Ko, šta, a ja kući, ljuljam dete, a njemu poruke i tako. Kakve te poruke, molim te, u 3 sata noću, kako se ja razumeo, vi ljuljate dete, a ovamo ste... Jeste, bile, bile. Pa dobro, to šalju, kolege šalju ono... Muzičari, kažeš, oni znaju da ne spava. Pa da, i ono, jesi slobodan u subotu. Jeste. To su reklamne ove poruke od banaka, od... Ovo su već godine gde sam ja tu negde pred kraj svoje pevačke karijere i volio bih da stavim to kao neki pečat. Bez njega je duša suva, kaj ima sina bez uja. Hvala puno.
Dobroveče svima. Dobroveče. Sreća vam nova godina, ljudi. Sve najbolje, puno sreće. Ljubav i zdravlja. Takođe. Pa Tanja, a ja se pitam, od malo prije lupam glavom o zid, odakle mi je ova žena poznata? Pa ti, ja mogu na ti, tu smo s godinama. Nismo se videli, čoveče, ima 17 godina. Pa od 2000-te. Pa otprilike, tada smo snimale zajedno raznorazne emisije. Tanja, čoveče, jedva čekam da te čujem. Mnogo volim tvoj glas. Hvala ti. Mnogo volim, mnogo. Hvala. Toliko od mene. Zdravo. Zdravo, Milice. Mnogo si lepa. Hvala također. Ili mnogo ste lepi, ja se izvinjam što sam na ti, ali nekako osjećam tu tvoju energiju da mogu da pređem na ti. Mnogo si lepa i jako lepo zračiš, a ovo što sam čula iz priloga, jako mi se dopalo to pevanje. Jedva čekam da čujem. Hvala puno. Hvala. Hvala. Tanja, kako je u Šapcu ovih dana? Od prve emisije pa na ovamo. Pa veselo. Divno je bilo. Ja sam zaista puna utisaka, cela porodica moja je puna utisaka. Javljaju se ljudi sa svih strana, svi su prezadovoljni i tako. Bilo je vrlo lepo i emotivno. I ja sam se jako lepo provela ovde kod vas i očekujem da ću se i večeras lepo provesti, jer ste vi jedna domaćinska kuća. A i nova godina je, tako da... Tako je, trudimo se. A generalno Šabac je dao i ovde dosta dobrih pevača, tako da imaju razloga da budu ponosni i na vas, svakako. Jeste, hvala. Evo, Tatjana, prvo dobrodošla. Nova godina, sreća tebi, nova godina, naravno, i sreća nova godina cele porodici Jovanović. Pored mene vaš suprug Zoran i ovaj meni dragi momak koji zna da zaplače, Petar Jovanović, i Teja, vaša sestričina. Jeste. Neću pričati ništa sada ovog trenutka, nego ću vam prvo pevati. I reci nam, Dušo, šta si ti nama spremila za večeras? Ja sam spremila jednu veselu makedonsku pesmu od Tine Turner. Simply the best, recimo. Večeras. Ako može. Simply the best. Prosto rečeno. Da smo najbolji. Tako je. Hvala naši dragi prijatelji što nas gledate, jer i vi ste, naravno, najbolji jer ste prepoznali ovu emisiju. A molim, orkestar, idemo. When our heart's on fire, you can't do, can't do wild and wilder. He come to me, give me everything I need. Give me lots of promises and a world of dreams. Speak a language of love like you know what it means. It can't be wrong. Take my heart and make it stronger. You're simply the best.
Wow! Bravo, Petre! Petre, šta smo rekli? Evo, mama, nek ti da mikrofon. Šta si rekao malo pre? Da je mama najbolja. Pa, bravo, majko. Evo, dragi, neka, ostanite tu. Ostanite tu, živi. Mislim, želeo bih da čujem vaše impresije. Ma, Tanja, pa to je ta energija. Ja se toga svega sećam. Sad ti se sve vraća od pre 17 godina. Mnogo mi je krivo što nisi produžila se baviš pevanjem. Pa, bavila sam se. Zašto ti je krivo? Počela je. Pa dobro, nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Tako je. Ali meni je još lepše ovaj moment sa tvojim se. Koliko imaš godina, sine? Imam 9. Pa to je isto kao moj Vuk. I kako si ponosa na mamu? Kaži. Puno. Sve vreme govori ovako. Sve vreme ovo radi. On je prošli put kada smo uradili prvu emisiju, kada smo krenuli kući, on mi je rekao, mama, hvala ti, ovo mi je bio najlepši dan u životu. Oduševljenje. Kakva pufna, mama. Genijalno. Meni je baš drago što je Tanja ovde sa nama u emisiji i ono što se čuje kod tebe, evo ja ću biti na ti sa tobom, je ta radost pevanja, ta energija i mislim da je upravo pravo vreme sada da ti onako zablistaš u punom sjaju. Mislim da su se složile kocke sada kod tebe. Jeste, ali to je samo zahvaljujući ovoj emisiji, jer ne moram da pravim kompromise. Znači, pevam ono što volim. Ovde i eto, to mi je najbitnije. Pa nikad nije kasno za ljubav. Nikad, tako je. Za lepo muziku. Milice, molim te. Znaš šta, Žile, ja mnogo volim ovu emisiju zato što ovde može da se peva sve. Znači, ono što čovjek najviše voli može da otpeva. A Tanja, to se vidi po tebi da ti zaista ovo voliš da pevaš jer si imala takvu energiju, fenomenalno razvalila si. Ja sam toliko aplaudirala da su mi se, ono, dlanovi mi bruje. Znači, oduvala si me, stvarno. Bravo. Bravo. Dragi naši gledalci koji ste kod kuće, tako uživate naravno uz ovu našu emisiju kao što mi uživamo, spremite se za još jedno oduvavanje. Sada će Zoran Jovanović da se pridruži svojoj supruzi. Dođite, Zorane. Deco, ostanite tu. Nije po scenariju, ali nema veze. Pošto je pesma ljubavna i jedna divna pesma, ovako ne mogu dalje. A molim vas, jedan aplauz za porodicu Jovanović. Petre, ostanite tu. Ostanite. Ti uzmi svoju sestricu za ruku, slobodno. Stanite tu. Eto, pa bravo. Ajmo, orkestar. Uživajte, dragi naši prijatelji. Aj, kakva lepa noć. U snagu svijeta na ustana Vrelinu ljeta Srce je moje Vrh ledenog brijega Tu je puno dušo Padalo snijega Kova vode na dla Čuvam te I svaku tvoju mal Moja je ljubav Proć to ne tone Poljubci moji, za tebe zvone. Ne ovako ne mogu dalje, o Bože moj, što mi je žalješ, što ću sa njom? Pa nije ni ljubav pala s mrca, moj život pusta farsa, ja mu ne dam, to pozna Bog. Život pusta farsa, ja mu ne dam, to ko zna Bog. Aj, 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 aj. Evo, dragi naši gledalci, bračni par Jovanović na sceni. Ti si bar suro sa juga, ti znaš da je ponad sa tuga. Ja sam starivan, što ne pjeni do sada I svojoj sjeni Kad si tu, sve grmi i sjeno
u meni sve pleše i pjeva. Ti imaš ljubavi za pola svijeta. Osneša voli, s tugom ne šeta. Ne ovako ne mogu dalje, o Bože moj. Što mi je žalješ, što ću sa njom? Ma nije mi ljubav pala s Marsa, moj život pusta Marsa. Ja moram to pozabom. I ne ovako ne mogu dalje, o Bože moj. Što mi ga žalješ, što ću sa njim? Ma nije ni ljubav pala s Marsa, moj život pusta Marsa. Ja moram to pozabom. Bračni par Jovanović, Tatjana i Zoran, zajedno sa sinom Petrom i ja mislim da je to sestrični, ali tako? Tako. Teja, ja ne znam šta da vam kažem, dragi naši prijatelji. Ovo je zaista fenomenalno. Srećna Nova godina. Ajmo svi zajedno u studio. Srećna Nova godina! Bravo! I da se volite ovako kao Jovanović. Bili ste sjajni, hvala, izvolite. Izvolite. Bravo. Bravo. A mi idemo dalje, poštovani gledalci, jer u ovoj novogodišnjoj noći sa nestrpljenjem čeka i naš sledeći kandidat da vam se predstavi. A ko je on, vidjet ćemo sad. Imao sam tumor limfnih žlijezda, pa sam morao na terapije, kemoterapije sam primao 6 godina. Onda sam napustio u Tuzli liječenje, otišao sam u Ljubljanu, gore sam završio. Za sada je dobro, a pjesma me je se održala. Tako da sam uz pjesmu i bolovo i veselio se i svašta. Po drugi put u emisiji imamo lek za sve bolesti. Imamo preporuku jednu poruku svim ljudima da lepe misli i lepa muzika leči i srce i dušu, ili tako? Tako je. Evo primjer sam ja. Da, muzika može izliječiti sve vrste bolesti. Pjevanje i ljubav. Ja sam odrastao dječko sa sela bio, znate. U nas je na selu bilo, idi sa stokom, sa kravama, sa ono naš, i na selu sa kravama. Tad sam se najviše istrenirao u pjevanje. A ja sam počeo da lutam. Zvodio stavanama velegradskim. Pečao sam se i razvodio stavanama sam očekivao tako zdravo grlo, takav čist glas. Prosto nevjerojatno. I oduševio me taj sjaj u vašim očima kao da se, eto, ta jedna želja ispunila ovog trenutka na ovoj sceni. Žika, ovo je moj. Ja sam se večeras ponova rodio. Ja. Bravo. Znači, to je meni. Nikad nisam mogao da doživim da ću doći do ovdje. Dobro večer svima i sretna vam Nova godina. Hvala takođe. Takođe. Dobro večer, Gogo. Dobro večer i vama. Drago mi je da vas opet vidim. I meni je drago što smo večeras opet. Jeste dobro. Dobro. Drago mi je da to čujem. Recite mi, molim vas, kakvi su utisci posle prve emisije? Kakvi su bili utisci? Posle prve emisije utisci su ekstra. Prije mi je trebalo od moje kuće do radnje moje, trebalo mi je 3 minuta, sad mi treba sat i po. Sad mi svi zaustavljaju. Sad mi svi. Hvale, svaka čast. Yes.
Svaka čast. Vi ste naše poverenje opravdali, ako smo i mi vaše, onda je to super. Puno. Ja jedva čekam da vas čujem opet. Evo ja jedva čekam da sa ovim najboljim orkestrom još jednom pokažemo što možemo. Orkestra Sofronijević AC. Hvala. Gogo. Lijepo. Gogo, prošli put je bila jako zahtevna pesma. Šta ćemo ovog puta čuti? I ovog puta ćemo malo još održati ono kao prošli puta. Dobro. Pjesma se zove od Šerifa Konjevića Ne mogu da živim bez tebe. Joj, mislim da je, volim da tu je ovu pjesmu napisao Rade Vučković, ali Branimir Đokić je tako napisao. Hvala vam puno. Izvoli. Otišla jedne jeseni, kao da se nikada nismo voljeli. Bez riječi, bez pozdrava, listiću moj zeleni. Ne mogu da živim bez tebe, jer tebe nema dugo. Ne mogu da živim bez tebe, moja tugo. Ne mogu da živim bez tebe, jer tebe nema dugo. Ne mogu da živim bez tebe. Zato dugo godina. Dugo godina, 20, 30, od kad sam se rodio znam ga. Jel bolje peva sad ili pre? Ovo je vrh. Moje su noći bez tebe duge, a srce moje prepuno tuge. I tužno gledam zelenu rijeku, dok suze moje lagano teku. Ne mogu da živim bez tebe, jer tebe nema dugo. Ne mogu da živim bez tebe, vrati se moja tugo. Ne mogu da živim bez tebe, jer tebe nema dugo. Ne mogu da živim bez tebe. Čudno da imaš talenta za pevanje, veruj mi. Jel' tako? Potvrdit ćemo kasnije sve. U kišno veče odlazim s tugom, na sreću nađem sa ženom drugom. Na mome putu uvelo cvijeće, jedan je čovjek rođen bez sreće. Ne mogu da živim bez sebe, živi bez tebe, vrati se moja tugo. Ne mogu da živim bez tebe, jer tebe nema dugo. Ne mogu da živim bez tebe, vrati se. Nevres je posebno dodirnuo Milicu. Milice, ajmo da krenemo od tebe. Jao, Gogo, ja sam ovde pala u sef, tako ono, što bi se reklo, znači svaka vam čast. Hvala vam. Danas ste mi puno sigurni nego prošli put, sad bar ja komentarišemo, razvalili ste. Prošli puta malo, prvi puta u životu sam napredovim kamenama. Ali svaka čast. Svaka čast, stvarno, da.
Hvala. Šta li će biti treći put, to je pitanje. Biće puno bolje. Ako može, ikako, bilo bi sjajno, ali ono što mene fascinira, vi delujete kao, ili ti deluješ kao ovako tih i miran čovek, da kažem i skroman, ali kada se avaz okrene, kad krene glasina, to je nestvarna transformacija, zaista. Mikrofon je definitivno na pravo mesto. Jeste. Mikrofon je vaš. Eto, i meni je potpuno fascinantno kako, sa kakvom lakoćom pevate, a toliko derta imate u glasu i toliko energije. Energije, da. I sad, prosto kao da vam med izlazi iz usta sve vreme. Divno. Hvala vam. Hvala vam. Ovo je bila prva pesma. Sad je Žiko na redu, onaj revijalni deo i podrška, je li tako? Naravno, Nevre se dobrodošao. Dobrodošao još jedno. Bolje je vas našao. Bravo, majstore, ne da si nas oduo, nego vidi, ja sam uživao, naravno, sa tvojom porodicom. Evo, prvenstveno ću predstaviti tvoju suprugu Elviru Hadžić. Molim jedan aplauz. Tu je, naravno, kao i prošli put, i ćerka Elma. I vaš prijatelj dugogodišnji, gospodin Halid Aličić. Žika, on je moj najbolji prijatelj. Jeste, ja smo malo pre smo konstatovali... Dobro večer, Halid. Dobro večer, dobro večer. Konstatovali smo da bolje pevaš sad nego pre. Pa dobro, nikad nije kasno. Čuvao se, čuvao se. Moramo se pokazati još. Nevere si ovog puta prevazišao sam sebe, zaista. Mi smo zadovoljni. Dobro, dobro. Sad ćemo da vidimo da li je supruga zadovoljna. Gospođo Elvira. Da. Je li ima više posla u radnji? Pa ima. U njegovoj, najviše u njegovoj. Kako u njegovoj? Imate više radnji? Dvije. Dve zlatare. Jedna je na moje ime, druga na njegova, ali on bolje radi. Sad je kod njega gužva. Sad poslije emisije bolje. Aha. Poslije emisije bolje. Ko više dolazi u radnju? Žene ili muškarci? Nekom kaže. Više žene. Tako je. Pa sad posle emisije, pa to je red, je li tako? Pa zna se kod koga su pare, šta se tu... M je poznat, M peva vrhunski, M drži zlataru. Pa to je znači red onako u Srebrniku po 200 metara. Je li traže autograme, ne vrse? Pa posle ove emisije sigurno će, još ja ne dajem autograme. Još ja nisam dostigao nivu. Lako. A ili ima ono, ili možemo da se slikamo, ono? To ima. A ima? Sad sam rekao onaj, posle 5 minuta od kuće do radnje, 5 minuta, a sad treba sat i po. Nogama. Čekaj. Znaš šta još ima interesantno? Ne znam da li naši gledalci pamti, jer ja ću vam pomenuti, Nevresova ćerka Elma je nasledila ozbiljan talent od svog oca. I ja sam i prošli put rekao, i sad kažem, ako budeš upola pevala i uporna kao tvoj otac, čekate na velika karijera. A da bi dokazao ovo što sam vam rekao, ja ću sad zamoliti vašu ćerku da vam se pridruži. Elma, izvoli. Hvala. Scena je tvoja. I sada ćete, dragi naši gledalci, da vidite oca koji peva sa svojom ćerkom, znači Nevres i Elma Hadžić. A pesma, kao što vidim, takođe vrlo zahtevna. Znam kako će Nevres da otpeva, Elma, čekam tvoj glas. A pesma je sledeća, pazite ovo. To je jedan duet koji su otpevali Šaban Šaulović i tako i Zorica Brucnik, vrhunska pesma, gde je na tekst Vesne Petković, gde nam je naravno muziku radio naš dragi Miroljub Aranđelović Kemiš, a pesma se zove Kako ti je, kako živiš. Ajmo! Zvolite i srećno! I naši gledalci, srećna vam nova godina i uživajte. Od srca vam želim da vam bude bolja nego sve prethodne i to će biti sasvim dovoljno, je li tako? Ajmo! Sama, dani su mi
druge. Posle tebe sve je prošlo. Ja ljubavi nemam druge. Elvira, moram da vas pitam, kada je Elma počela da peva? Pre 3-4 godine. Samo toliko? Samo toliko. Ma nemoguće. Ozbiljno. Ma prosto neverovatno. Ozbiljno. Joj, ma ovo je čudo. Kako ti je, kako živiš, gde su dani sreće naše? Kaži šta ti dušu muči, pa ne spiješ gorke čaše. Kaži šta ti dušu muči, pa ne spiješ gorke. Si sama, dani su mi puni tuge. Posle tebe sve je prošlost. Ja ljubavi nemam druge. Posle tebe sve je prošlost. Ja ljubavi nemam druge. Se. Kao što sam rekao, nisam uopšte iznenađen kako bi si ti otpeo ovu pesmu. Ali tebi, draga Elma, mogu da, mislim, reći ću ti ovako i mislim da sam kompetentan da ti kažem nešto. 12 godina sam učestvovao u realizaciji emisije Zvezde Granda, bio na bezbroj audicija, poslušao mnoge pevače. Draga dušo, svaka ti čast. Hvala vam puno. Hvala. Zaslužuješ ovu scenu bez ikakve audicije, nego... bez ikakvog takmičenja. Hvala vam puno. Molim aplauz. Elma, svaka čast. Elma, šta čekaš, čoveče? Ja sam večeras najponosniji otac i muž. A ona najponosnija ćerka. Jesam, potpisujem. A mi najponosniji žiri. Znači da je ona prevazišla učitelja, tako? Molim aplauz za porodicu Hadžić i za našeg dragog Nevesa, Almu i Elmo, tako? Hvala vam puno. Hvala puno. Bravo, bili ste sjajni. Nek vam je srećno i samo tako porodično nastavite. Hvala u svim puno. Godinama, ne samo u ovoj. Izvolite. Sad vi, poštovani gledaoci, očekujete našeg sledećeg kandidata. Ali ne mogu ja tek tako da najavim sledećeg kandidata iz prostog razloga što smo i Tijana i Milica i ja bile obradovane Deda Mrazom i njegovim da. Poklonima. Jel tako? Tako je. Pa je li red sada da, recimo, Sofra, Žika i Mare... Recimo. Recimo da i njih obradujemo. Slažem. Naravno. Devojke se slažete. Apsolutno. Momci, čekaj, molim vas. A čekaj, da Deda Mraza i ne pevam ja ništa. Nema potrebe, to smo otpeli. Ja ne verujem u tog Deda Mraza. Ne pevamo. Možete onu, padaju, padaju s neba bele zvezde, sanke Deda Mraza preko brda jezde, padaju, padaju, se žije i telje, Deda Mraza stiže na veselje. Deda Mraza stiže na veselje. Da čujem šta kažete. Žiko, dođi, dođi. Kuku. A i Fata Morgana. Oho, ho, ho, ho. Ajde, Mare, imaju vesti za tebe. Čekaj, čekaj. Ma ja ne mogu da izdržim, pa ja moram da pitam nešto ove naše... Mrazice, mrazice. Deda Mrazice. Mrazice, mrazice. Samo mrazice. Samo mrazice. Samo da, mrazice. Cica da, mrazice. Ne mogu da budu baba mrazice. Cica mrazice. Može budu cica mrazice. Ne, samo mrazice. Samo mrazice. Mare, izvolite. Kako mi stoje? Odlično. Ne gledaj, ne gledaj. Sad ću kao neki James Bond. Sad sam uzdukapio. O, Dragana, ovo mi se očekiva. A, šta kažeš?
Koliko sam čuo... James Bond 003. Tako je. Znači, stoje ti kao milion dolara. Da. A vidi. Molim, pa se sliga se ovo dobro. Molim, jedan aplauz za Cica Mrazice. Cica Mrazice. Čekaj se. Cica Mrazice. Kako zoveš ti Cica Mrazice? Katarina. Katarina se zove. Katarina. Katarina dušo. Katarina. Čekaj. Kako je u Finskoj ovih dana? Odlično. Odlično je u Finskoj, a? Kod vas? O, pa vidiš, ljubavi. Kod nas je vrućina. Opusti se slobodno. Ovdje u Srbiji smo mi svi opušteni, je li tako? Preopušteni. Čekaj ovako, Katarinča, te pitao nešto. Dragana, reče ste nam vi doneli neke poklone. Jeste. Za koga? Za muški deo. Paketiće. Šta to znači? Za koga? Za? Za sofru. Za sofru? Da. Sofru, da. Za gospodina Mareta. Opa. I za tebe. I za mene, pa i za mene, mili. Evo ovako, koja će da da poklon Sofri? Nikolina. Nikolina, molim te, uruči poklon Sofri. Nikolina, ali da se isprati kamerom, da se isprati. Drži se, Sofro. Čekaj, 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 čekaj. Jo, jo, jo. Stavi šlem na glavu. Ja. Kako si Bakšić dobio, bravo. Dođi, dođi, dođi ovdje, Dušo. Sofra je dobio onu istu koju i ja. A ko da je Marina? Tebi i meni ta treba. Marina. Marina, molim te, uruči poklon. Marina, ajmo. Odličan izbor. Mare, izvolite, da ju slobodimo put. Ja treba da čekajte sad. Samo lagano, slobodno. Kako to ide? Čekaj, čekaj, čekaj. Slobodno, slobodno, tu stavi nogo, slobodno. Pa šta ću da radim sa tim? Pa to ćeš da odneseš do žene kući. To je sad kao trofej. Tako je. Divni poklon, divno. Mare će to kod ženi, to ti je... Hvala puno. Jeste, i onda lepo navučeš na nogu, što duže gore, i onda se igraš malo s njim, razumeš? Ne razumem, ali... Pa dobro, objasnit će ti supruga. Nego da vidimo... Dobro, Sofrinivić nema suprugu. Nema. On je stavio sebi na ruku. Dobro, dobro. Njemu ste trebali dati, jemu 7-8 komada. Dobro, a ja? A meni? A Žiki? Evo, Žiko, iza tebe jedan poklon. Jao, gledaj, Mikijevo. Jao. Ju, ju, ju. Sad imaš i ti, Žile. Čekaj. Ova nova godina je čudo. Čudo, čudo. Čudo. Dragi naši gledalci, ja sam siguran da muški deo publike uživa u ovoj sceni. Ja bi najradije, mislim, ostao bi ovdje, ali ovako. Idemo u oba scenarija. Deda Mraz, ne, bre... Cica Mrazice. Cica Mrazice. Ajte vi malo sa mnom. Ajte. Ima nešto da vam kaže. Čika da vam pokaže neke nove fore. Ajde. Čika da Bonu. James Bond. A nama će naš sljedeći kandidat da pokaže ko je to fora, zbog koje je on večeras ovde. Moj rođendan svi slave. 1. januar, nova godina. Trebao sam se zvati čak Novica, ali sestra je Mira, pa su dali ime Mirko. I to mi više odgovara. Oca i majku nemam. Imam svoju taštu, koja mi je kao majka, i moja supruga Dušanka. Sjajno. Možda publika ne vjeruje, ne znam. Ne znam. Ja sam rekao kako vodiš taštu, mislim, to je stvarno čudno. Pa da se ne može tašta voliti. Tako je. Bravo, gospođa Nado. Da vas pitam nešto, gospođa Nado. Kažete. Da li ste prvo kupili taj lepi komplet, pa se posle farbali, ili ste se prvo farbali pa kupili komplet? Prvo sam se farbala pa kupila. Napravio sam jednu grešku. 97. sam bio u Beogradu, gdje sam u centru grada pjevao, gdje su se faktički gazde otimale, gazde najpoznatijih lokala na crnogorskim plažama, kod koga će ja pjevat. Sagrli me oko vrata, oluja se diže. Ne može ti vjeta ništa, ako priđeš bliže, ako priđeš bliže, ako priđeš bliže. Uglavnom, u mom kraju sam poznat kao dobar dečko. Možda zato nisam ni uspio. Možda sam bio previše dobar, previše nisam bio dovoljno prodoran, nenapadan. Ali godinama, uz te svoje probleme i sve to, malo sam ojačao, sad sam spreman na... Osjećam sad, jednostavno osjećam sad da je... Nemojte me samo razočarati.
Gledamo kako je publika u studiju glasala. I ona je odlučila da dalje ide Mirko Grubešić. Čestita Mirko. Dobro večer. Sve najbolje želimo u nove godini svima i cijelom svijetu. Bravo, bravo. Mirko, imamo jedan supply za tebe. Reci. Supply. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naše Mirku rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo. Hvala vam mnogo. Ja. Kako ste te pjevali? Sad još najbolje. Najbolje. Tako je. Izvini, ja nisam ustao zbog podvezice, samo da znaš. Mirko, šta nam pevate večeras? Večeras sam malo promijenio. Pjevaću jednu narodnu pjesmu. Opa. Da. Ali sa gospođom, a to kasnije, jel? To posle. Ma možemo i odmah. Pevate moju omiljenu pjesmu? Ovamo cigari za uzmiti. Baš mi je drago. To je my favorite. Inače, redovno naručujem u kafanu. Baš mi je drago. Bravo. I veliko mi je zadovoljstvo što mi je ovo rođendansko pjesmu otpjela ovakve zvijezde. Mislim, to je stvarno. Eto, Mirko, vidiš šta se dešava na ovoj sceni. Imao sam malo podsvijesti, ali nisam očekivao. Svaka čast. Pa vidi, mi smo, evo kako su moje lepe koleginice već na vreme spremile ti pesmicu. Naravno, danas je 1. januar, prvi dan ove godine, još jednom srećna nova godina svima, ali ti si već pomenuo svoju suprugu Dušku. Imali smo jedan lep emotivan moment u prošloj emisiji, kad jednostavno nije mogla da izdrži, da ti ne priđe, da te zagrli. Večeras ćete imati zajedno i priliku da pevate. Duška, dobroveče. Dobroveče. Kažite mi vi vaše utiske nakon one prve emisije. Ona još je potrebno. Ja, da mi je neko pričao, vjerujte mi, da ću tako nešto uraditi, ne bi mu vjerovala. Eto, to je bio taj trenutak jedna sekunda da sam ja, da bi neko natjerao da sada kaže izađi, ne, znači to je bilo samo... A mene ste pitali malo pre, Žiko, imam samo jednu želju, pošto mom suprugu rođen dan, jel mogu javno da mu čestitam rođen dan? Jeste mi pitali malo pre to? Yes. Ja sam rekao naravno, evo prilike, molim vas. Aha, pogledaj. Sve ovo Žike na masno. Nije moje majke mi, pa bravo. Ljubav, bre, ljubav. Duška, u stvari Mirko, dok Duška ne dođe. Mirko, ti pitam nešto. Reci. Juče je bila Nova godina, je li palo čestitanje? Jeste, naravno. Pa naravno i sad, 1. januar. Znam na što misliš. Vidi posle emisije, opa, Miki, idemo. Pa kako? Dobro, ajde ja se malo šalim, nemojte da se ljutite, naravno, niko se ne ljuti. Imamo, evo, došli smo do trenutka kada će nama naš dragi Mirko otvoriti jednu predivnu pesmu koju je pisao, kao i većinu svojih pesama, gospodin Predrag Živković Tozovac na tekst Sofije Mačešić. A pesma se zove Ovamo cigani, zauzmite mesto. Idemo. Ajmo, dragi prijatelji, uživajte, živeli svima. Evo, živjeli. O, cigani, gdje ste, odavno vas traži. Hoću noća s vama tugu da oblažim. Svirajte za mene
zategnite žice. Od večeras nema moje nevernice. Ovamo, cigani, zauzmite mesto. Cigani, s njom sam slušao vas često. Ovamo, cigani, zauzmite mesto. Cigani, s njom sam slušao vas često. S njom. Duška, vi imate dva sine, tako? Dva sina. Gde su oni sada? Kući. Kući. Kako se zovu? Đorđe i Boris. Boris. Pozdrav, pozdrav za Đorđe i Borisa. Naravno. Herenički prsten vratila mi juče. Večeras mene bol i tuga muče. Od drugara čujem, ona se udaje. Moja sreća nekom drugom otišla je. O mamo, cigani, zauzmite mesto. O, cigani, s njom sam slušao vas često. O, mamo, cigani, zauzmite mesto. O, cigani, s njom sam slušao vas često. Bravo, majstori. Herenički prsten vratila mi juče. A večeras mene bol i tuga muče. Ja večeras plaćam, a vi mi svirajte. Nek veselo bude, u bol ne dirajte. Ovamo, cigani, zauzmite mesto. O, cigani, s njom sam slušao vas često. Ovamo, cigani, zauzmite mesto. O, cigani, s njom sam slušao vas često. O, cigani, s njom sam slušao vas često. Bravo! Hvala, došlo da malo greške u tekstu. Ja se izvinjavam. To si samo ti primetio. Tako je. Nismo doživjeli ovde. Da. Ovde je bila emocija, kakva greška, katarza. Neko je pustio krv, neko mastilo, tako svega je bilo. Ja se malo igram. Da. To znači da je bilo lep, to je to. Da, uživam i u pesmi, da. Baš mi drago. Svaka čast. Baš mi drago, hvala. Svaka čast. Hvala. A i momci su bili večeras. Potpuno si u svom nekom fazonu to otpevao i meni je to super. To svaki put kažem, moram to da kažem. Tehnički...
potpuno ispravno, a ovaj, baš si kao i prošlu pesmu, znači potpuno obojio svojim vokalom. I meni je to stvarno sjajno. Zaista. Pokušavam svojim vokalom, pa. Apsolutno, tako i treba. I svaka čast za orkestar, danas da. Briljiraju potpuno. To je za veliki aplauz. Hvala lijepo. Još jednom. E, sada došao i trenutak za onaj revijalni deo. Mirko, ko će se pridružiti ovde vama na sceni? Vjerovali li ne? Gospođa. Prvi put večera spjela. Pazite ovo, gospođa Duška Grubišić nikad u životu se nije bavila peva. Ne. Neka nikad. Se... Žiko, ali ovo... Svi, molim te, ne Grubišić, nego Grubišić. Grubišić, pardon. Ovaj, ali nekad onom kad ste kući, pa neko... Kad kuvate... Ne, onako nešto, ali ništa da se sad ovo da sad napravi. Ukupatilo. I koliko ste vežbali dugo ovu pesmu? Pa 7 dana. No ni 7. Pazite ovako, jedna pesma koja bi mogla da se uvrsti u himne ove emisije, kad budete čuli tekst, vi ćete shvatiti, a pesma se zove Stranac u noći, Massimo Savić, Nina Badrić. Izvolite, bravo. Molim vas, orkestar, uživajte. Skroz, bravo, i treba. Izvolite i srećno. Dragi naši gledalci, pred vama je bračni par Grubišić, Mirko i Duška. Jedna prelepa, naravno, pesma koja nosi divnu poruku. Izvolite, orkestar, izvolite. Ćeš biti tu, oh, oh, oh.
Dušića. Bravo, bravo, bravo. Bravo, Duško, da. Duška, bravo. Bili ste sjajni, puno sreće. Vidimo se na kraju emisije. Izvolite. Hvala lijepo. Bravo. Svaka čast. A mi, poštovani gledalci, idemo dalje. Došli smo do kandidata, tačnije posljednjeg kandidata u ovoj prvoj januarskoj noći u ovoj novoj 2018. godini. Da vidimo ko je. Ja, znači, i pletem, i heklam, i vezem, i radim šebišik na nameštaju, i dekupažno nameštaju, i krečim, lepim pločice, znači, sve ono što majstori ne urade baš kako treba, ja sam tu. Obično svi žele da od nečeg starog naprave novo, a šebišik, način rada je u stvari obrnut, da od devojke pravite babu. Rekli ste... Obično kao od babe pravimo devojku, a vi kao od devojke pravite babu. Pa šebišik u prevodu, bukvalnom prevodu, znači nešto pohabano, nešto staro. Znači, stvari u tome da vi od neke nove stvari napravite da to deluje kao da je staro, ali naravno nepojedeno. A koja stvar? Nije ga načeo sipac, nego samo tako izgleda. Ili mislite na nameštaj ili šta? Da, na nameštaj, uglavnom. Prosto sam htela da vidim da li ovi moji prijatelji koji me hvala me stvarno toliko vole, jer ja stvarno znam da pevam čak i za ovako neku širu publiku. Pa eto, zbog toga sam se prijavila. Na neke stvari će prosto i ovaj život natera. Pa sam to kao pisar čuvam, to malo zrno pipera. Wow, kakav styling. Hvala. Divno izgledate, divna vam je frizura. Hvala i vaša takođe. Prelepa. A morat ćemo da idemo kod istog frizera. Ali njena je pink. Ne, ali... Pa promenit ćemo boja, to je... Mislim, to se menja. Vaša je prva, vaša je prva, njena je pink, da. Pametna glava. Znate kako kaže? Znam... Ovo će ti izaći. Neće. Hoćeš. Neće. Ja sam uvek prva. Kažu, pametna glava kosu ne trpi. Baš tako. Mislim, ja se potpuno slažem s vama. Tako da si ja slažem s vama. Milice, ti si još mlada. Vidi ja koliko kosu imaš. Ti si mlada. Ti ne spadaš u tu grupu. Sledeća emisija Ćelava dolazi. Ćelava. Ja sam htjela samo da kažem dobroveče. Srećna Nova godina svima. Da ste živi, zdravi, srećni, veseli. I da se zahvalim ovoj divnoj publici koja me je opet dovela ovdje spred. Bravo. Hvala. I mi im se zahvaljujemo. Kako ju nišu? Pa mogu da vam kažem lepo. Prija popularnost. Mogu bi ja još tog tereta da ponesem. Divno. Dakle, dobri su komentari. Lepi su komentari. Uglavnom, ima i po neki negativan, ali dobro, normalno je. Tako da... Ja sam presrećna, moji prijatelji su i srećni i iznenađeni, većina njih, jer oni nemaju pojma da ja pevam. Tako da kad su to videli, baš su bili ono, kao otkuti tamo i tako to. Ali eto, sad već im to prelazi u naviku, pa sad mislim, vi imajte to u vidu. Sad vas očekuju. Da, apsolutno. A zašto baš Lihnida? Lepa, divna makedonska narodna pesma. Inače volim muziku tu našu sa Balkana, a ta mi je nekako naročito bliska, ta od Niša na dole. Da. Eto sad, makedonska pesma. Naravno, ja nisam znala ko će biti u žiriju. Dobro, nema veze, okej. U svakom slučaju mi ćemo sada uživati, a probajte i vi. Ja se nadam da hoćete. Ja sigurno hoću. To je važno. Thank you.
ajčeve saše. Bolitsko to jezero, nasprotine jezeri bari, ribari, ribari, stari drugari. Ribari, stari drugari, grotkove slajte, kaj će to. Atijana lepo iznela, emotivno je, da, jeste. Da, sa emocijama, to je ono što je bitno kad se ova pesma peva, a vi to imate i tekako. Hvala puno. Oni... Mico Mile, a ne, sad je predsjednik premijer, pardon, izvinjam se. Izvalite. Reci ti Mile. Ma vi ste fenomenalni, bravo. Hvala puno. Ja sam htio da kažem da će vjerojatno i onih par negativnih uslovno komentara koje ste pomenuli, vjerojatno će se sada promeniti. Ako budu i dva minusa, preći u plus, tako da sve okej. Okay. Tako je. A da vidimo šta će sada biti, Žiko, u podršci. Moraš jedan napol s podrške za našu dragu Miroslavu. Miroslava, ajde, predstavi nam ti podršku. Evo ovako, u podršci je moj dugogodišnji prijatelj Miki Đorđević, inače vrstan pevač, vrstan umetnik, a inače smo odnedavno saznali da smo i rođaci. O, bravo, moj aplauz. Ova divna gospođa je moja...
kuma, moja dugogodišnja drugarica, s njom se isto znam iz porodilišta kao sa Gordanom. Njihov sin je juče postao diplomirani pravnik. Vaš sin je tako postao... Tako je, Dimitrije je postao diplomirani pravnik. I pošto se zove to Dimitrije, su tako roditelji. Je, ponisni roditelji, Miroslava. Želim svim bravo. Roditeljima hvala decu puno. Kao što oni imaju dete, divno, vaspitano, kulturno. Ja ću da se pohvalim i evo, iako je to bilo skoro pre mjesec dana, želim svom starijem sinu da čestitam, sin moj Andrija, da mu čestitam odbranu diplomskog ispita. Moj bravo, sin je... Andrija! On je diplomirao na enologiji, postao je, ono što se kaže, tehvinski tehnolog. A šta, tata je ponosan, naravno. Pošto ne znaju ljudi, i to je jako važno sada, šta to znači enolog? A to je tehnologija proizvodnje vina, tako? Ako sam u koreni iz Aleksandrovca Župskog, šta će drugo? Pa to je krv. Dobro, ajmo da čujemo pesmu, da pozdravimo sve diplomce ovoga sveta. Izvolite. Ajde. Izvolite. Pevamo pesmu Treba vremena i vremena. Ja, Ana Bekut. Bravo. Ajmo, Sočo! Odbolujem svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nemam česmu, da te pustim da isteče. Da, ništa treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana, usnama i grehom tvojim. Treba sina, recite. Puno njemu. Pozdrava mom dragom sinu. Neki suzu znam da pustim, koju nikad vidjet nećeš. Što na srcu nemam česmu, da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana, usnama i grehom tvojim. Treba sjajne Nišlije, odlična ste družina, vedri. Hvala puno. Izvolite. Hvala izvolite. Izvolite.
Mi smo, poštovani gledaoci, čuli i videli svo šestoro kandidata u večerašnjoj prvoj emisiji u ovoj novoj 2018. godini. Sada ćemo se podsjetiti kako su oni pevali, a žiri će za to vreme da odluči koje su to dva kandidata koje direktno idu dalje u treći krug. Ja sam rođen od sveću limada. Vrati se moja tugo, ovamo cigani, zauzmi te mesto, o cigaj s njom sam, slušao vas često. Lihni da gajče veselaše, išao prilog i dok je trebalo da odlučuju nije bilo ni malo lako. A čim nije žiriju lako, znači da imamo sjajne kandidate. Podsjetit ću vas, večera smo imali priliku i zadovoljstvo da čujemo i vidimo Dobrilu Ivanovsku, Mileta Kostadinovića, Tatjanu Jovanović, Nevresa Hadžića, Miroslavu Krstić i Mirka Grubešića. Žiri je taj koji će sada saopštiti koje su to dva kandidata koje po njihovom stručnom mišljenju direktno idu dalje. Vi, publiko, za to vreme spremite telefone, daću vam znak kada vi glasate. Ajde, ti si predsednik. Ajmo, evo, kažu, ti si predsednik. Tako je. Da čujemo. I sve čuješ. Sve me čuješ što pričam. Tako je. Čita se usana, da znaš. Sve. Već neko vreme. Šalim se, naravno. Ovako, reći ću samo da je ova emisija potpuno neočekivan kvalitet donela, pevački što se nas tiče. I ja sam imao osjećaj da smo bar u polufinalu. Eto, da kažem, kao da nije drugo kolo. Jako ujednačena jedna, da kažem, utakmica naših kandidata. I pored dvoje za koje smo se odlučili nejednoglasno, ima bar još četvoro koji su za preporuku za drugi krug. Tako da, podelit ćemo naš posao sa publikom i ovog puta. A što se nas tiče i da kažem ove prve ruke glasanja, ili ti žirija, dalje bi u sledeći krug išla Dobrila Ivankovska. Čestitam, bravo, bravo Dobrila! I na moje veliko zadovoljstvo, pošto mislim da je ovo prvi put u istoriji ovog takmičenja, još jedna dama, Tatjana Jovanović. Tatjana Jovanović, bravo! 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 A sada, draga publiko, vi svoje telefone u ruke. Ukoliko želite da glasate za Mileta 1, za Nevresa 2, za Miroslavu 3 i za Mirka 4 na naš interni broj. Podsećam vas, poštovani gledaoci, da na kraju naše emisije pravo odete na našu Facebook stranicu kad saznate odluku publike u studiju i naravno odlučite o još jednom svom favoritu koga želite da vidite u trećem krugu.
Dok publika glasa, ja ću vas podsjetiti ko su naši prijatelji. To je Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisiji Kurkuma plus Glob Fit, tablete koje pomažu da efikasno otklonite bolove u mišićima, zglobovima i poboljšate pokretljivost jer imaju antizapaljinski efekat. Kurkuma plus Glob Fit, da zglobovi rade kao podmazani. Net TV plus, televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale. I Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate bez ugovorne obaveze. I sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Moji prijatelji, kao i uvek, Moda kuća Balašević, Klinika za estetsku medicinu doktorke Jane i Helen Dijanakit. E, sada, draga publiko, da, završili ste s glasanjem i vi ste odlučili da u treći krug ide... Publika je odlučila da dalje ide Nevres Hadžić Goga! Već po odluci žirija. Otiše direktno u treći krug, pridružio im se Nevres. A vi, poštovani gledaoci, pravo na našu Facebook stranicu i glasajte za svog favorita. Vidimo se za 7 dana. Srećno, laku noć!